Tamam ti djevojke, ovako, mene zanima je li ima tu neka mlada djevojka koja bi htjela mladog momka bez volje za životom i nemam nešto para, sad sam tu počeo se pijacom bavit malo i jebi ga, ono, krastavce prodajem i tako to. Znači, ja bi sad htio tu neku malu, čisto onako da mi bude podrška u životu i da mi pokaže i da mi pomaže saditi krumpir i krastavce. Eto, to je moja želja. Ćao, bok.